Ja sam se Bogom vas srku prepao. Ali najgore je meni kad se digne ovo ispredanje, jel, ovi mikrofona. I kad ja hoću nešto da kažem, ja sam nama još da vidim. I onda svak kaže kako je Zajim Blenka. Jes baš Zajim, ja sam zaboravio reći i Kosim. Ali nemoj neko od vas da mi je rekao da se Blenka vidio ovoga kamena. Mogu da basiti tam da vrha. Ja sam Zajim, onaj pozna se ko mušak. I koga god upitate za Zajima, reće to onaj što nosi kamen. U džepu. Ali meni je najdraže kad mi dođemo na komušanje. Mislim, šalim, znaš. I oni što ne znaju, mi kažu dede ga Zajim izvedi. Ja znam, oni kažu baš ovaj koliki. A one cune, oni su u početku bojale, ona jedna kaže jednom daj da ga pipim ako nema ti smole. Mi se tako šalimo. Mi se tako šalimo. Eto da vam nešto ispričam. Svratim ja jedan dan kod Omer u Gostionu. Ovako je ljudi. Ali to ću vam iz početka ispričati. Zvali mene u poresku upravu, kaže onaj Zajme, babo ti nije platio porez 3. i 4. kvartal. Da li da mi to riješimo? Ali ja nemam para. Kaže ima kravac, pa što ima na plac. Ovo je stio, hajde vam, gdje ću ja kravu na plac? I on kaže nema šeitan. Ima šeitan i to na najgori mene bos i u Omeru Gostionu, ja tam. A ljudi sjede, a ja nakon ljud, pa se vrata, reknem, poslušajte. Slušajte, deli, kaže da im mater, a oni se ušutače, kako se oni šutače, vidite, evo kakav sam se dela i uvalio, bjer Zajme, jes, on za mnom. Svi oni za mnom, ja preko mosta, a prije mosta ima Gostiona, zove se kod 2 jarana, i oni svi u Gostionu. Vratim se ja kod Omera, kaže on, meni napolje. Napolje. Ama napolje, hajde vam jedan istirao si u čitu Gostioni, ljudi niko platio, nije ja, pa kako ti rećeš ti. Ajde da vam nešto opravljamo. Draga moja curo mila, i tebi se mlađan kunem, za debele noge tvoje, borit ću se dok ne umrem. Sad sam se osjetio, ko sam ja pušao, ačko, a zaboravio. Ode ja sad po curu, nemojte da se podavati, šta će ja doći?